Nakon što su imali žestoku vrelu akciju u hotelu, Zvezdan Slavnić je zamerio svojoj devojci Anđeli Đuričić što ga konstantno grli i ne dozvoljava mu da ustane iz kreveta, što je nju iznerviralo, ali i dalje nije odustajala od svog dečka. Ej bre, polako, jesi normalan, nemoj da ti prepišem terapiju, rekao je Zvezdan. Za smirenje je to, jel da? Pitala je Anđela i pokazala na Zvezdanovu flašicu. A moraš nekad i mene da pustiš negde, rekao je Zvezdan. Gde da te pustim? Zapitala je začuđeno za drugarka. Negde, rekao je Slavnić. Kako misliš? Pitala je Anđela. Kad izađemo, rekao je Zvezdan. Gde kad izađemo? I dalje bila začuđena. Kad izađemo napolje, vada ćeš da me pustiš negde, nećeš valjda da me držiš u krevetu non stop, pituje svoju devojku Slavnić. Ne, naravno, izjavila je besno ona. Hajde, pusti me, Anđela, rekao je Slavnić svojoj devojci koja je krenula da ga grli. Ti kao da ne voliš, opet ga je pitala ona. Šta sam sve čuo, brinem se, ti kao da nisi normalna, rekao je Zvezdan iznerviranoj Anđeli.